možemo žući štapa u sukupu oko nedjeća. Tim povodom, moji sagovornici danas su Marko Jovanović, sportski direktor, Radovan Batak, novi šef stručnog štaba i novi članovi stručnog štaba Vojvodine, Milan Stepanov, Duša Bajić, Nikola Kovačević, kao i novi kondicioni trener Aleksandar Jovančević. Najprije bih zamolila sportskog direktora gospodina Jovanovića da nam se obrati i iznese svoje očekivanja od nove postave. Juče, kao što svi znate, došlo je do promjene unutar kluba. Od danas imamo novog šefa stručnog štaba Radoslava Bataka. Pre svega, teo bih prvo da se zahvalim bivšem stručnom štabu, sada već bivšem stručnom štabu, na čelu sa Milanom Rastacem, koga stvarno cenimo svi, ali nakon ova dva remija, klub se odlučio protiv Mladosti iz Lučana i Surdulice, klub se odlučio na promenu, na zove neku šok terapiju i da se raziđemo. Dosta dobrih stvari su oni doneli kod nas u klub, dosta dobrih stvari je urađeno, međutim, to je fudbal. Dva remija od dve ekipe iz donjeg dela tabele. Mi ne odustajemo i dalje od svog cilja, ja njima želim svu sreću u nastavku njihove karijere. I toliko o tome, a sada da predstavim novog šefa stručnog štaba Radoslava Bataka, koji je i moj bivši saigrač i sarađivali smo i u Nišu kao isto sportski direktor, i ja i on kao glavni trener. Tu je sa njim u stručnom štabu i Milan Stepanov, takođe moj naš bivši saigrač, što mi je izuzetno drago. U stručnom štabu će Radoslav Batak malo više detalje izneti, ko je ostao u klubu, ko nije. Tako da, eto, ja želim njima svu sreću u daljem radu novom. Mi ne odustajemo od našeg cilja, to je treće mesto ove sezone. Mislim da imamo još uvek šanse da se izborimo za to. Biće teško, ali ne odustajemo. Tako da, Radoslave, srećno, tebi prepuštam. Hvala. Reč dajem i novom treneru, gospodinu Bataku. Vaš zadatak je zapravo dolazi sa velikom odgovornošću i ovo nije prvi put da se nalazite u ulozi trenera Vojvodine. Kako ćete pristupiti ovom zadatku i kako su vaše očekivanja od ove uloge? Jeste, dobar dan, da i ja pozdravim po drugi put sve prisutne. Drago mi je što vidim neka lica ponovo. Vratio sam se u svoj grad, u svoj klub u kom sam ponikao i prošao sve selekcije zajedno sa Milanom i odakle sam otišao kao trener 2017. godine. Vratio sam se u klub na poziv Dragoljuba Zbiljića, predsjednika, i taj poziv se naravno ne odbija. Želim da im se zahvalim i predsjedniku i upravnom odboru što su imali poverenja u mene i moj stručni štab, to jest naš stručni štab, i što su imali smelosti, dakle, da to urade. Što se tiče rezultata, što se tiče zadataka, svima nam je jasno gde se nalazimo i da ovo nije bilo ni jednom planu na početku sezone. Šesto mesto ne zadovoljava Vojvodinu. Vojvodina je tim koji po svojoj tradiciji, po uslovima, po igračkom kadru, upravnom odboru, gradu, navijačima, zaslužuje i mora svake godine da igra u Evropi. Naravno da cilj neće biti lak iz ove perspektive, međutim, ne bi bili tu i ne bi razmišljali pozitivno, da ne verujemo u čitav ovaj projekat, i mi smo tu da igrače koji imaju kvalitet, imaju znanje, vratimo na pravi kolosek. Eto, mislim da sam za početak dovoljno rekao. E, sada možemo da pređemo na vaše pitanje za naše sagovornike. Izvolite.
Pozdravljam ja, Boris Zelenograd, turizam Vojvodine, pa da se nadovežem na ovo. Zanimljivo ovaj start baš sutra, dan posle imenovanja protiv Radničkog iz Niša. Kakav vam je feedback, da li ste pričali sa igračima, da li ste se izrazgovarali, kakav je njihov feedback na vaš dolazak i šta očekujete u Nišu? Nada se zanimljiva utakmica. Sa igračima sam razgovarao na temu šta treba da popravimo u najkraćem mogućem roku da bi izvukli pozitivan rezultat. I mislim da je feedback, to je povratna informacija od njih pozitivna. Danas nastavljamo trening pred utakmicu, završne pripreme i mislim da su oni svesni. Jer juče smo imali jedan kratak, ali direktan sastanak gde sam im neke stvari rekao koje su oni znali. Da li su im ponavljali, ne znam, ali ja ću im ponavljati svakog dana. Da su u velikom klubu, da imaju i više nego dobre plate za naše uslove, da imaju ozbiljnu organizaciju u klubu i da oni to moraju adekvatno da vrate. Ja sam rekao dve stvari, a to je životna filozofija kao i, možemo reći, fudbalska. Davanje i odricanje. Ne možemo samo da uzimamo. Če znamo zašto smo tu, šta nam je cilj. I oni su već juče toga bili svesni. Tako da mi posle utakmice možemo da se vratimo na onu poziciju već koja nas vodi u Evropu. I samo da napredujemo više ka turnirnoj tablici i da ne razmišljamo o ovim situacijama i o poziciji ispod, znači pete pozicije koja ne vodi u Evropu. Malo o utakmici protiv Radničkog. Utakmici? Znate ti im verovatno Radničko odlično, to je... Jeste, jeste, naravno. Oni su poslednje tri utakmice nisu postigli gol. Znamo kako igraju. Znamo trenera koji je bio bivši trener Vojvodine, Lalatović, moj kolega, o kome ja imam svoje mišljenje i mislim da je on u određenim klubovima i napravio rezultat. I ne možemo da prenebregnemo činjenicu da je sa našim klubom osvojio i kup naše zemlje. Prema tome, sa ozbiljnim respektom, ulazimo u ovu utakmicu i sa saznanjem i uverenošću da imamo kvalitet i da znamo šta hoćemo. A to je da se vratimo posle ove utakmice već na poziciju koja nas vodi u Evropu. Hvala vam. Da li ima još pitanja? Rekli ste da je uprava imala smelost da vas dovede. Samo to da nam objasnite. I druga stvar, šta ste sada zatekli u klubu, koje promene u odnosu na 2017. koje ste bili prošli? Namerno sam rekao smelosti, iz razloga što se moje ime nekoliko puta provlačilo kao ime trenera Vojvodine. Očigledno da je za to trebalo i smelosti. Naravno da me dočekalo nešto što 2017. godine nije bio slučaj, a to sam već kroz uvod rekao. I uslovi, i organizacija, i timski kvalitet, i stručni kvalitet, a to su velike razlike. To nam ne daje za pravo ni jednog trenutka da se opustimo i jednog trenutka da zaboravimo gde se nalazimo. Hvala. Izvolite. Šta smatrate da bi konkretno prvo trebalo da se to poboljša u Vojvodini? Pa pričali smo mi juče sa igračima, ne bih sad detaljno iznosio. Ipak neke stvari imaju koje su unutar naša četiri zida i koje oni znaju, ja nikad nisam voleo da komentarišem mnogo detaljno neke taktičke stvari i neke personalne stvari što se toga tiče. Ali dve, tri, da kažemo, evo, jednu koja je glavna, to je disciplina u igri. Hvala. Da li ima još pitanja? Da li još pitanja? Koliko nema više pitanja, uslediće fotografisanje novih članova stručnog štaba sa šalom. I hvala vam.